Danas moram da gradim kako bi preživeo pre nego što dođu napadači. Napadači dolaze za 50 sekundi, a ja već moram da krećem sa gradnjom. Imaću više šanse da napravim svoju kućicu ili skrovište. Sada je tek prva runda i definitivno će me ubiti jer imam 30 sekundi, a pogledajte šta sam napravio. Jedan mali zidić preko kog svako može da pređe. Znači pogledaj ovo, skočiš i prelaziš lagano. Moram da ga podignem bar dva bloka iznad u visinu. Samo još 15 sekundi. Oh my god, ne. Moram da napravim u vis. I evo su. Oni dolaze iz ovih ovde pećina. Evo su ovde. Oni mogu da uništavaju blokove. I pogledajte, sad su ispod. Hoću da siđem dole da vidim šta se desi ako dođem ovde. Ćao napadači. Oh my god, izgledaju previše strašno. Imaju mačeve i neke čudne stvari. Ne. Kako su glupi? O, otkud ti je ovde? Ja sam mislio je on napadač. Ne, nisam. A, što sam izašao? Kako sam ja glup, brate? Ne, sad će mi ubiti sigurno. Ne mogu da pobegnem. Please, imam samo još... umro sam. Ostali su delovi od novog Rock Panduksa na podu. Okej, prvu rundu nisam uspeo da preživim, ali sad imamo još 57 sekundi da unapredimo svoju građevinu i zato moram da požurim i da dam sve od sebe da druga runda bude uspešnija. Moj sada glavni cilj je da imam zidić oko cijele kuće. Pogledajte, sad imam bukvalno postolje odavde i možemo da dižemo u vis, ali ja imam bolji plan. Šta ako napravim ovako stubiće između i ako podignem te stubiće u vis, da sigurno ne mogu da se popnu, jer ste videli kako se oni teško penju zapravo. Tako da, ove stubiće ću ja da podignem u vis i na tome ću napraviti kuću. Ovo dole će biti samo postolje. Uzet ću recimo ovaj žuti da ga bolje vidim i napravit ću stepenice koje će me voditi skroz do gore i gde ću moći uvek da se popnem, čak i ako umrem, da znam da ne mogu tek tako lako da me unište. Oh my god, mislim da su došli. Ne, pao sam! Oh my god, kako sam glup! Sam sam svoj parkour failovao! Uspio sam da se vratim nazad. Napadači su sad na Among Us likovi, pogledajte ih. Sva sreća pa ne mogu da pređu ovde, tako da ja sam sad čist. Vidite ih zeleni glupaci kako su dole, a ja sad hoću da probam da odem kod nekog drugog. Da li mogu da odem kod njih? Okej, trči. Aaa, juri me! Oh my god, ne mogu. Ali, ako bi imao neko... bar nešto što može da me teleportuje ili nešto što će da me ubrza. Da li ima nešto što mogu da kupim? Joj, nema izgleda. Ali ja ću sada napravim svoj najluđi parkour ovde. Napadači neće moći da ga urade nikad, jer ću baš da ga zakomplikujem. Znači, ovde ćete prvo imati stepenice koje vas povuku skroz do ovde. Bukvalno će napraviti zamku koju ne možete da pređete osim ako ste profesionalac. Ovo ćemo uraditi ovako, okej. Pa ćemo ovde imati još veći stub. Ovo će biti najveći do sad. Skok! Okej, sada smo već prilično visoko. I tu gore već mogu da krećem da gradim svoju kućicu. Vi sada svi uništite lajk, jer ako to ne uradite, napadači će upasti kod vas kući večeras dok budete spavali. Tako da bolje ostavite lajk ako ne želite njih da vas napadnu u sred noći. Stani malo još, nisam još uvek siguran, hoću da bude još više. Znači neka bude ovde. Aaaa, pao sam! Ne, ja sam sad pao skroz dole, oni dolaze za sekund. Nema veze, ja ću sada potrčim i da probam da odem kod ovih likova. Valjda će da me puste. Oh my god, please! Hugi Vugi! Me napadaju. Oh my god, moram da se popnem gore, što pre. Okej, pogledajte koliko ih je. Hugi Vugi trenutno dolaze s ove strane. A! Ne! Pao sam sa stepenica. Okej, sad se vrtam 100%. Pogledajte ih, jako izgledaju opasno. I sad pokušavaju da dođu do moje baze. A, kako su glupi. Ne znaju da urade parkour. To jest, previše su veliki da bi prošli. Oh my god, ovaj je prošao upravo. Šta radiš? Zašto si podigao ruke? Hoću da pokušam da uradim svoj parkour još jednom. Sad idemo ovde. Imamo 8 sekundi da preživimo i ovo će biti prva runda, čini mi se, gde ću ja preživjeti bez smrti. Da vidimo. Ljudi, to je to. Ajmo svi jedan aplauz. Preživeo sam prvu rundu bez smrti. I vreme je da kupim neke stvari. Imam 50 dolara i mogu da kupim mač za 50 dolara u igrici. Pogledajte ovo sad. Sad imam mač u ruci. Ne mogu da srušim ovog lika iako bi voleo iskreno, ali mogu da se borim protiv napadača. Ukoliko krenu na mene, ja imam sad mač. Hajde sada krenemo da gradimo kuću. Ove stubiće ću dole da sklonim zato što mi realno smetaju. I nisam znao da će napraviti parkour. Tek sam slučajno to kasnije napravio, ali je sjajna ideja. Tako da to ćemo sada sklonimo ovako. Jao, što sam to uradio? Imam samo 14 sekundi do sledećeg napada. 10 sekundi do sledećeg napada. Okej, ovo je najgluplja ideja ikad. Zašto sam ovo uradio? Okej, idemo ovde ovako jedan i ovde ovako. Tako da možemo onda da skočimo. Ne može. Za 0 sekundi dolaze. Please. Stvarno nisam planirao da ovo bude toliko teško. Imam 24 sekunde da ostanem živ. Okej. Idemo ovde. Idemo vamo. I sad idemo vamo. Šta? Okej, ovog puta nije voda. To jest, nisu napadači, nego je voda. I šta sad? Ako neko nije napravio bazu koja je visoka, u problemu je. Ja sam trenutno ovde i hajde vidimo da li ću uspjeti da preživim ili ne. Ako ne uspem, samo ću graditi gore u vis. Da li mogu uopšte sad? Mislim da mogu još uvek. O, uspeli smo. Ja ne mogu da verujem. Uspeo sam još jednu rundu da preživim, ljudi. Oh my god.
Okej, okay. Ogroman pozdrav za Kostu, samo pogledajte njegovu kolekciju. Imam izazov za vas, pronađite u njegovoj kolekciji novi Sky Dux. I jeste ga pronašli? Evo ga ovde. Vi ga sad možete poručiti na Rockfam shopu, zato trčite na shop i uzmite ga brzo. I šaljite mi vaše slike, pogotovo ako imate kolekciju kao Kosta, samo pogledajte, sve ima. Veliki pozdrav za njega i također ostavite subscribe da ne propustite kad stavim vašu sliku u sljedećem videu i šaljite obavezno ovaj video Kosti, ako ga znate da vidi ovo. Uzet ću plavi blok i od toga ćemo da krenemo da gradimo kuću. Tako da hajde počnemo. Mislim da je kuća ok da bude na ovoj visini i iskreno ne planiram da bude nešto mnogo velika. Ha, srušio sam glupa, da to je to, to mi reci, sad mi više ne smeta. Imam 9 sekundi, ne pao sam! Ne, dolaze za 7 sekundi, a ja sam pao dole. Dolaze za 0 sekundi, a ja trenutno tek gradim pod svoje kućice. Šta je ovo? Dolazi tsunami! Pa, nisam se spremio za to! Nisam spreman za tsunami! Gradi u vis, gradi u vis, gradi u vis, gradi u vis! Oh my god, uspeo sam, u posljednjoj sekundi sam uspeo da preživim tsunami, ja ne mogu da verujem. Sad mogu da srušim ovo što sam napravio, jer sam uspeo ovu rundu da preživim. A sad nastavljamo sa gradnjom poda. Dakle, idemo ovaj deo ovako, ovaj deo ovde, ovaj će biti stepenik i tu sad mogu da krenem sa gradnjom svoje kućice, ljudi. Nisam siguran koja je ova runda, ali se držim sjajno. Wow, ovo sad će izgleda cool. Znači, kada dolazite, treba da prođete kroz ova vrata, inače ste u problemu. Jer će ovdje biti prozori. Imam samo još 14 sekundi prije nego što dođu sljedeći napadači. Ne znam da će biti neka vremenska nepogoda ili napadači, ali uskoro ćemo saznati. Jeff, ubica, je sljedeći napadač. Pogledajte ga, dolazi ovdje. Sad me zanima da li oni znaju da urade parkour. Baš me zanima da li će da prođu i da li mogu da dođu do mene. Oh my god, prošli su i pokušavaju da skoči. Pa nemoj da me zezaš. Oni znaju da rade parkour. Trenutno su ubili ovog lika dole i stoje ispod mene. Ako se ja pomerim, oni se pomeraju sa mnom. Vidite iznad. Tako da tačno prate kuda ja idem. Gde god sam ja, tu su i oni. Haha, kako ste glupi. Okej. Okay. Ja ću da nastavim sa gradnjom svoje kućice. Znači, ovdje nam trebaju prozori kako bi mogli da vidimo napadače kada dolaze i napravit ću vidikovac. To će biti mjesto sa kog ću moći da nadgledam ceo grad. Video sam da postoji čak i naveštaj koji možete kupiti da vaša kućica izgleda mekano i udobno, a ne kao skrovište protiv napadača. To mi je cilj da uradim, ali za sad samo želim da napravim kućicu iznad. Ide mi odlično, pogledajte ovo. Sad izgleda ovako, imate žute kockice i parkour koji treba da uradite. Ovo li treba da to radi ovaj parkour, da vidimo hoće uspjeti. Ovde, okej, okay. Pa sad treba ovde gore. Ajde, možeš ti to. Dobro, i sad treba ovde. Jao, zaboravio sam posljednju kocku da napravim. To jest nisam, može da se uđe bez problema. Baci 5, brate. Inače 26 sekundi imamo dok ne dođe ubice, a pre toga želim da vidim što mogu da kupim još. Ovo su stvari koje možete kupiti, avion za 1000. What? Ovo su oružja i to je zapravo sve, znači nema nameštaja. Gde sam ja video da ima? Ubice su krenule. Oh my god, penju se gore! Popeli su se iznad, prilično su visoki sad. I ove runde ja želim namjerno da izađem na ove ovde stepenice koje sam napravio, da vidim da li su stepenice sigurne. Ne, pao sam, skliznuo sam dole! Please, ne! Ubili su me naravno. Ali gde me sad stvori ovog? Okej, stvori me vamo. Ja ne mogu nigde. Kako sam glup, znači treba sam da napravim neko mjesto kad me stvori da ostanem živ. Please, daj mi da preživim. Aaa, opet će me uništiti, znao sam. Stani malo. Imam bukvalno 3 sekunde samo da preživim i onda oni nestaju. Molim vas, ostavite me da živim. Please. Oh, uspeli smo. Napravit ćemo stepenice od crvene boje, jer to izgleda cool. Ovako. Sad imamo stepenice koje te vode do gornjeg sprata kuće. I gornji sprat će isto biti u crvenoj boji. To mi se najviše sviđa. Ubica dolazi za 8 sekundi, za 7 sekundi, 6. Ja sam gore, tako da mi ne može ništa. I svi su sad došli kod mene, pogledaj ovo. Svima se sviđa kako sam napravio kućicu sa parkurom ovdje žutim. I gore ima... Šta? Tornado je sljedeća nepogoda. O, ne. Imamo 20 sekundi da preživimo tornado. Šta je ovaj lik napravio? Pogledaj koliko zidina. What? Okej, to do sad nisam video. I šta je ovo? Lik ima bazen u kući. Oh my god, kod njega moram da odem. Pogledajte kako je cool. Tamo će otići kad prođe tornado. Imamo 9 sekundi da ga preživimo, a ja ću za to vrijeme samo napraviti svoj sprat. Kao da se ništa ne dešava. Ne, tornado dolazi ka nama, ljudi. Ne, ući unutra. Izgleda sam uspio da preživim. Yes, uspio sam da preživim. Da sam bio gore, vjerovatno ne bi, ali sam bio u kućici i uspeli smo. Tako da kućica mi je zapravo korisna. Ovdje moramo ostaviti rupicu da može se prolazi i drugi sprat će biti potpuno zatvoren. Znači neće biti prozori, neće biti ništa. Tek treći sprat će imati prozore i moći ćete da vidite stvari iznad. To je moj cilj. Jer ne želim rupe na svakom spratu. Hoću da ovaj crveni bude najsigurniji. To je to, mislim da sam sad napravio dovoljno visoki zid za ovu crvenu prostoriju. To je to, nice. Napadači su upravo krenuli, ali ne postoji šansa da dođu ovdje. Jer samo pogledajte koliko smo visoko i ostalo je samo još krov da napravimo. To ne bi trebalo da bude teško. Kao što vidite, krov se pravi prilično lagano. E, imamo sad 60 sekundi da preživimo. Idemo sad brzo svi kod onog lika koji ima bazen. Nadam se da možemo da uđemo, da napravimo prolaz neki. Ladno, nema prolaz kod njega. Ali dobro, pusti me unutra. Je li ima način da se popnemo kod tebe, gospodine? Please. Što ovdje piše uopšte? Owner only. Lik je stvarno napravio da može samo on da uđe unutra. Kako? Pustio nas je. Yes! Pustio me unutra da uđem. Kako mu cool izgleda sve. Bukvalno ima bazen i može da se kupa ovdje. A onda kada uđe vamo... What?
Kako ima sve ovo? Kada se popnete gore, imate police, kompjuter gde možete igrati igrice, gledati moj video ili šta god, a gore je još jedan bazen. Pa čekaj, jel ti mene zezaš? A, nisam ni skontao da je poplava! Hoćemo mi preživjeti ovo uopšte? Staću ovde na krov njegove kuće, moja je još uvek najviša, definitivno, ali njegova je lepša od moje, to moram da priznam. Tek sam sad skontao da ovde možete kupovati nameštaj i sve ostalo. Pogledajte, ovo su bukvalno stolovi, stolice, stepenice čak ima. Ljudi, ja ću sad da popravim svoju kuću jer nisam znao da to sve ima, tek sam sad primetio. Imamo 40 sekundi da dođemo skroz do ovde. Ja prvo hoću da napravim što veći zid, da ne mogu svi da prođu kod mene. Sviđa mi se što Onilik podigao njegove zidine i ne može svako da uđe. To mi se od svega najviše sviđa kod njega. E, sad kad ja to uradim, neće svi ovi ljudi moći da dođu kod mene. Haha. E, al, znate šta je problem? Oni su sad unutra, tako da ja ću njih slučajno zarobiti. Ali nema veze. Imam 13 sekundi dok te dođu napadači i moram za to vreme da izgradim zidine 9 sekundi. Oh my god, please, samo da uspem. Ovo je možda malo teže nego što izgleda, ali mislim da sad zid dovoljno visok da ne mogu da dođu napadači. A, došli su! Kako? Kako su se popeli? Došli su napadači i uništili su me celog. Pogledajte, bukvalno da nam razovi glupi. Oh my god, ne vjerujem. E sad su ovde opet... Joj, moram da pobegnem nekako, please. Napadaju me sa svih strana. Umreću opet sigurno. Umro sam sigurno, ljudi, to je to, nema šanse. Nema šanse da preživim. Umro sam. Morat ću pod hitu da smislim bolju bazu, jer mislim da ova nije baš najbolja. To jest, realno jeste, ali samo kad bi imao zidić veliki da oni ne mogu da dođu. Sad sam ovde gore i ne mogu mi apsolutno ništa i vreme da napravimo ovu sobu da bude najbolja. Inače, niko nije preživeo ovu rundu. Sjajno. Sad je sjajno vreme da napravimo pravu sobu od ove prostorije. Tako da, prvo ćemo staviti ovde jedan sto, previše mesta zauzima sto. To mi se ne sviđa. Zatvorit ću sprat da niko ne može da dođe sad ovde, jer gradim, tako da ne treba mi niko. Hoću da stavim fotelju ovde za sedenje. Znači, ovde svako ko dođe kod mene moći će da sedne i to će biti ugao na fote... ovo ne izgleda dobro. Stani, stani, stani. Ovo je ona kao ugao na koja cool izgleda. Wow, znači ovde možete sedeti i uživati, to mi se sviđa. Evo vidite kako to izgleda, znači tu sediš dok ostali napadaju ljude. Ovde će biti džinovski TV koji ćete moći da gledate, zapravo treba mi neka polica za to. Ovo izgleda kao TV komoda, sjajno. Tu će biti TV da možete da gledate vesti, da čujete kad dolaze napadači. Dakle, sedite tu i uživate na TV-u vamo. Nice, to mi se sviđa. A šta je ovo? Je li to mesto gde se stvarate? Stani malo, ako ja to stvorim ovde, da li to znači da ću se ja stvoriti ovde kad umrem? Nisam siguran. U ovoj sobi želim da imam frižider, čak i ako nije kuhinja, jer realno cool je imati frižider ovde. Možete da uzmete hladno piće bez da silazite dole kada su tu napadači, tako da dođete ovde, otvorite frižider i uzmete. Hitno nam treba hrana ovde, tako da stavit ću ovo sa fijokama sa jedne strane i tu ću gore staviti hranu. Možemo staviti burgere zato što je to ukusno, nice, tako da to mogu da pojedem kad me uništavaju. Ljudi, ova kućica sad izgleda mnogo cool, ovo mi se sad već sviđa. I iskreno ću staviti ovde jedan prozor. Realno, znate da sam rekao da mi se ne sviđa u ovoj sobi da bude prozora, ali hoću da mogu da vidim. Jako se zatvoreno osjećam dok ne vidim ništa, tako da hoću da ima prozore. Čak sam našao staklo koje izgleda kao pravo staklo, vidite ovde. Tako da ne može svako da prođe kroz prozor. Ja sad nisam ni gledao koliko sam rundi preživeo dok sam ovo radio, ali upravo dolaze napadači. Što mene trenutno ne zanima, jer kao što vidite dolaze... What? Šta je ovo? Ovo su neki zombiji. Ili neki vanzemaljci, izgledaju malo creepy, priznajem, ali pogledajte kako moja kućica sada izgleda. Plave i crvene. Wow, pazi, oni što su zarobljeni u crvenom, to jest u plavom delu, ne mogu da dođu. Ha, ha, ha. Ovo će biti samo moja soba. Moja privatna i ničija više. E, shvatio sam da ovde fali jedna stvar. Vidite ovde da fali par crvenih blokova. Sada sam dodao. I ovde gore ću isto dodati još jedan deo, a to će biti sprat na gore, koji će biti recimo žute boje, na primjer. E, da li ima merdevine? To me zanima. E, svetla, svetla nisam dodao. Ako padne mrak, nisam sad video da je padao mrak, ali realno trebaju nam lusteri, jer sigurno će nekad pasti mrak. Naravno sam preživio i ovu rundu i stavit ćemo ovde dva svetla da sija uveče jednostavno. Lepo, čak i cool izgleda. Ima li merdevina ovde, please? E, evo su, našao sam ih, ljudi. Znači, ovde će biti merdevine za drugi sprat. I sad tu ne može niko da dođe. Trenutno su svi na ovom plavom delu. Ha, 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 kakvi glupaci, ne mogu da dođe ovde iznad. Gore ću napraviti svoj bazen. Jer sam jako ljubomoran što Onilik ima bazena, ja nemam. Šta? Gle, ovo je kupio avion da bi se popeo gore iznad kod mene. Zaboravio sam da mogu avion da kupe. Produžit ću sada crvenom bojom ovde. Oh my god, napadači upravo dolaze, neki kauboj. Šta je ovo? Nisu kauboj. Ne vjerujem da je lik došao avionom kod mene. Pa jel ti mene zezaš? Lik je platio prave pare u igrici samo kako bi se popeo sa mnom. Okej, realno vredelo je, jer sad će imati bazene. Besplatno. Možda mu naplatim, vidjet ćemo. Bazen ću da ogradim s ovim nekim čudnim materijalom, to je sve će biti u ovome. To će biti pod za ovaj ovde sprat. U pitanju su neke mermerne pločice, se izgledaju kao nešto gde bi bazen bio. To je to i sad ću napraviti bazen od celog ovog dela. Znači sve što vidite ovde, cela ova rupa, sve će to da bude bazen. Da li si spremni, ljudi? Ovde ću sad da napunim vodom da vidimo kako će to da izgleda.
What? Okej, okay, ovo izgleda cool već. Ovo mi se sada već sviđa. Čekaj, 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 da napunimo sve ovde. I to je to, bazen je gotov. Uskači, brate. Uskači unutra da se kupamo zajedno. Gle njega. Ajde, upadaj. To je to. Imamo sada bazen ovde. Napadači ne znaju šta ih je snašno. Pogledajte sada moju kuću kako cool izgleda. Dodat ćemo čak i drvo iznad da izgleda još više onako prirodno. Završavamo prvi deo u bazenu. Vi ako želite nastavak da unapredimo ovu ludu kuću, svi uništite like, kliknite obavezno gore na sledeći video i ne zaboravite na novi duks sada na Rockfam shopu.